A onda da vidimo da li će ovi koji su me napad izađu na te izbore, će sačekati ove regularne za 4 godine. Pošto ne vem da će reći ikad iko je dobro što je Dragan Đilas išao, pa kad budem izvojiti izbore, imali izbore u decembru ili u martu, da li će da izađu na njih. I će, kako vi kažete, pošto je to van institucija, a oni neće da ruše institucije, možda će da ostanu kod kuća tog dana, oni ne izađu na izbore. Bolje da izađu, mi mogu opet da pevaju kad dođu 10%, ipak je to velika stvar. Znate, ima jedna razlika. Ima jedna razlika velika. Što smo mi bili jako tužni posle ovih izbora. Jer se na izborima Srbije nije promenila vlast. A pogledajte ove stranke, koji su dobili 3-4%, kako su se radovali 5%. Što se radujete? Radujete se kad pobedite, kad vaša politika za koju verujete najbolja za Srbiju i za građane, možda se sprovodi. Ako se radujete kad pređete cenzus, onda je vaš cilj bio, gospodo, samo da uđete u te skupštinske klupe, da dobijete plate, da imate govornost. Nama to nije cilj. Nama je cilj promjena ovoj zemlji i da ljudi žive bolje. A to će moći kada politika za koju se borimo zaista bude počela se primjenjuje ovoj zemlji. Hvala. Stranka Slobode i Pravde je danas održala svoj prvi glavni odbor posle izbora 3. aprila, na kome je potvrdila svoje odluke i pre izbora da ne postoji mogućnost nikakvog učešća u vlasti sa onim strankama koje su činile vlast pre ovih izbora. Osim toga, zakazali smo i skupštinu naše stranke koju po statutu imamo posle svakih izbora koja će se održati u periodu od 15. do 20. juna ove godine, na kome će se naravno govoriti i birati funkcioneri stranke i odrediti i usvojiti politička platforma za politiku stranke u godinama koje dolaze. Već danas smo govorili o jednoj temi koja je naravno najveća tema trenutno, to je situacija u svetu i samim tim odnos prema Srbiji i naš odnos prema onome što se dešava, kao što znate, od 24. februara svet više nije isti. Svet se, nažalost, podelio, i u toj situaciji Srbija mora tražiti svoju poziciju. Mi smo vrlo jasno više puta osudili napad Rusije na Ukrajinu, podržali teritorijalni integritet Ukrajine, kao što tražimo podršku i za naš teritorijalni integritet sa svim zemljama članicama Ujedinjenih nacija. Nismo bežali od toga da kažemo šta se dešava u Ukrajini. Imamo desetine hiljada mrtvih, imamo po podacima UNHCR-a 6 miliona izbjeglica, imamo zemlju koja je faktički u jednom velikom delu potpuno uništena i infrastrukturno i na sve ostale načine. Zato naravno osuđujemo napad Rusije na Ukrajinu i imamo i dalje isti stav kad je u pitanju uvođenje takozvanih ekonomskih mera i sankcija prema Rusiji. Kao zemlja koja je trpela sankcije, znamo naš narod jako dobro da sankcije nisu delotvoran mehanizam prema onima koji snose odgovornost za ovakve stvari. Znamo kako smo mi u Srbiji prošli što toga tiče i da Slobodanu Miloševiću i ljudima iz vlasti ništa nije falilo, ali je narod mnogo trpeo. I mi taj stav imamo i dalje. Ali takođe imamo i stav da se svet podelio, imamo i stav da rukovodstvo Rusije snosi odgovornost za sve što se dešava, imamo i stav da Srbija mora da se opredeli na takav način da prihvati evropsku politiku u odnosu na Rusiju i da je svaka druga odluka nešto protiv Srbije i protiv vrednosti u koje veruje. Zato očekujemo da će se i naša zemlja i njeni organi, oni koji budu upravljali Srbijom, pridružiti politici Evropske unije prema Rusiji, naravno tražeći način kako će posledice toga koje će biti u delu energetskom delu moći da se smanje, kao što to radi naravno i ostatak Evropi. I oko toga se nas tiče, ne postoji nikakav nesporazum i nikakvo nešto što ne znamo kako bi nekim drugim rečima koji se danas pojavljaju u medijima mogli da opišemo. Srbija je deo Evrope, Srbija želi da bude deo Evropske unije, Srbija želi da krene na tu stranu ili mi u to verujemo. Mi smo stranka koja se za to bori i koja od toga, od tih osnovnih principa, bez obzira kakav je odnos i Evrope i Zapada bio prema Srbiji u decenijama iza nas,
neće promeniti. Ne znači uvođenje sankcija to da Srbija ide definitivno ka Evropi. Da bi otišli ka Evropi, moramo da uđemo u borbu protiv korupcije, a Srbija je broj jedan po korupciji u Evropi, organizovanog kriminala, da donesemo nove zakone o radu koji će štititi radnike, donesemo niz novih zakona koje ćemo predlagati u Skupštini Srbije, poput zakona o specijalnom tužiocu za borbu protiv korupcije javnih funkcionera, poreklo imovine, ali i zakone iz tog socijalnog dela, poput alimentacionog fonda ili roditelj negovatelj. Po tome će se videti da li Srbija ide ka Evropi, a ne samo u odnosu prema ome što se dešava u Ukrajini, a što zaista najveći deo sveta najsnažnije osuđuje kao i mi. I to je suština naše politike i za toga ćemo stajati, to ćemo se boriti. Odluku o sankcijama donosi pre svega vlada, smatramo da o takvoj nevažnoj stvari treba se otvori polemika u Skupštini Srbije, da svi predstavnici parlamentarnih stranaka dobiju mogućnost da iznesu, da iznesu svoje stave, naša poslanička grupa će izneti ove stave o kojima sam ja danas govorio. Izvolite vaše pitanje. Da je Stojković Ponet, kažete da Srbija treba da se usaglasi sa Evropom u odnosu prema Rusiji, sa druge strane ste, koliko razumem, protiv sankcija, u kom pogledu mislite da... Mi smo principijalno protiv sankcija, zato što smatramo da one pogađaju pre svega narod, a ne političare koji su za to odgovorni, ali u ovoj situaciji Srbija ne može da bira, to je svet doneo kao odluku na koji način će se boriti protiv rata i kazniti one koji su za to odgovorni. Mi smatramo da Srbija mora da prihvati takvu politiku, a kao deo Evrope treba da učini sve da što je moguće više iz svog iskustva objasni zašto smatramo da taj mehanizam nije najbolji mehanizam da se sankcionišu oni koji su odgovorni. Već su moji saradnici i Marinika Tepić i Borko Stefanović ta naš stav više puta jasno izneli. U ovoj podeli sveta crno-beli Srbija mora da bude na pravoj strani. Ukoliko se to ne desi, posledice po nas bi bile katastrofalne. Prvo vrednostno moramo pokažemo da smo protiv rata i da osuđujemo one koji su rat započeli, a s druge strane bi ekonomske i sve druge posledice po Srbiji bile katastrofalne. U ovoj zemlji stotine hiljade ljudi radi u firmama koje su otvorile kompanije iz Europske unije. U slučaju da mi nismo deo Evrope, postavlja se pitanje da li bi te kompanije ostale ovde ili ne. Jednostavno, u ovom trenutku mi moramo da vodimo ne proevropsku politiku, nego prosrpsku politiku, politiku koja će Srbiji da omogući građanima Srbije da njihov životni standard, njihov život u godinama koje dolaze bude bolji, a to što nas čeka od izazova, to su strašni izazovi. Mi smo ekonomska zemlja koja je jako u lošoj situaciji bila i pre rata u Ukrajini. Mi smo zemlja čiji se elektroprivreda raspala pre rata u Ukrajini. Mi smo zemlja koju deficit budžeta od prva tri meseca tri puta veći nego prošle godine u istom periodu, a rat je počeo posle dva meseca. Mi smo zemlja gde inflacija došla skoro od 10%. Mi smo zemlja u kojoj se ljudi otpuštaju u jednom danu hiljade njih. Mi smo problem u poljoprivredi, o čemu je Dejan Bulatović mnogo puta govorio. Znači, mi imamo mnogo, mnogo problema, izazovi koji će biti pred celom Evropom su ogromni, a u slučaju Srbije su izazovi još veći. I dalje nemamo ni skupštinu ni vladu, ali vi ste sami spomenuli da bi vlada trebala da donese jednu takvu odluku. Da li mislite da vlast namerno odugovlači i da li pozivate vi da se što pre formiraju ta važna tela, ne samo zbog odluke po pitanju rata u Ukrajini, nego da bi zemlja funkcionisala? Apsolutno da. Znači, mi zbog jednog biračkog mesta u Bujanovcu, u Velikom Trnovcu se odlažu konačni rezultati, samim tim i rokovi na kojima se konstituiše skupština i posle koga se bira vlada. Mislim da ne postoji nijedan razlog da se sa tim odugovlači, da je neophodno posle ovakvoj situaciji da država ima i skupštinu pre svega i parlament gde se donose najvažnije odluke, ali da ima izvršnu vlast, da ima vladu koja upravlja Srbijom na osnovu volje građana iskazane novim izborima. I da s ove strane ne možda utičemo na to, ali možemo da pozovemo vlast da po završetku izbora na tom jednom biračkom mestu se ne čekaju maksimalni rokovi za formiranje konstituisanje skupštine iz izbor vlade, nego da se to uradi što pre i da na kraju krajeva izbor vlade bude jedna od mogućnosti na kojoj će parlamentarne stranke i vlasti i opozicije moći da kažu svoje stave. Mislim, bi bilo jako delatorno za Srbiju da izgubimo celo leto u tom periodu, jednom vakumu da ne postoji maltene
vlast u Srbiji, pošto u ovakvoj situaciji mislim neophodno što pre dobiti vladu i da ta vlada počne da funkcioniše. A što mislite, u kakvom je položaju Vučić generalno aktuelna vlast po pitanju pritisaka koji dolaze iz Evrope i iz Amerike? Da li je Srbija u cajtnotu što se tiče odluke? Iskreno ne razmišljam previše o tako kakvom je položaju Aleksandar Vučić. Mi se razmišljamo kako smo mi položaju, a najviše razmišljamo o tome svi mi zajedno kako je položaju Srbije. Mislim da smo mnogo toga propustili ovih 10 godina, da se ne vraćam 30 godina unazad, kad je bila ista vlast, šta smo tad propustili. Mislim da je ova zemlja u ogromnim problemima, ekonomskim i svim ostalim problemima, sistem pravosudni, nezavisnost pravosuđa, tužilac koji ne radi svoj posao, o kome smo pričali, sve ono što se dešava, to su strašni problemi. U isto vreme smatramo i da je stepen mržnje i agresije koji postoje u našem društvu zaista prešao sve granice. I ono što sam i ja uradio s podrškom svojih saradnika i taj razgovor je, osim rešavanja problema, situaciju u Beogradu gde je 70.000 ljudi glasalo više protiv vlasti nego za vlast, osnovni motiv je bio pokušaj smanjenja tenzije u društvu. Mislim da je to izuzetno važno i ako je neko trebalo to da uradi, onda ja smatram da je to odgovornost mene, Marinike, Borka, pa i Dejana, jer smo mi najviše trpeli svih tih napada ovih, bar poslednjih 4 godina, neki duže. I na nama bilo da budemo ti koji će prvi da kažu, dajte da pokušamo. Ono što si ti rekla u razgovoru na ovoj pumpi, kad je čovjek rekao, ovo se bez krvi neće završiti. Ključno pitanje, čije krvi? Pustite krv. Hajde pokušamo da bar o nekim stvarima razgovaramo, da gradimo institucije, da imamo parlament u kome se debatuje, u kome se ne vređa, da dobijemo slobodne medije u ovoj zemlji, dobijemo pravi pravosudni sistem, dobijemo tužioce koji radi svoj posao, dobijemo zakon o radu koji će štititi i radnike i poslodavce, jer to je način kako Srbija može napred. U ovako, kako je do sad bilo ovih 10 godina, nema šanse da krenemo. Zato kad kažem, kad razmišljam o svemu tome, razmišljam o Srbiji, a ne o nekome ko je vlast ili ko je opozicija. Ana Novaković, N1. Kažete, ne razmišljate o položaju Vučića, razmišljate o položaju Srbije, i gospođa Tepić, i evo, vi ste ponovno ponovili da nećete praviti vlast. Sada se ove distance od mesec dana. Razmišljate li o položaju opozicije i kako vidite taj sastanak sa Vučićem, sa ove distance od mesec dana? Je li to bio dobar korak, dobro rešenje stvari ili ne? Apsolutno smatram da je bio neophodan korak za celo društvo, a da je suština tog razgovora bilo da dođemo do rešenja šta radimo sa situacijom u Beogradu u kome 70.000 ljudi više glasa za stranke opozicije nego za vlast, a vlast možda napravi zbog izbornog zakona većinu Skupštine Beograda. U takvoj situaciji idete i razgovarate. U takvoj situaciji ne sedite kod kuće skrštenih ruku i pričate neke parole da sačekamo kako će GIG da odluči. Znamo kako će GIG da odluči. Da sačekamo ostale da li su opozicije, pa vidite po njihovim izjavama da neće sa nama u vlast i vidite kako glasaju njihovi ljudi u GIG-u. Da sačekamo Upravni sud, pa smo i to sačekali. Najviše prigovora smo mi podneli, samo da znate. Nijednog trenutka nismo odustali od borbe institucija. Na kraju, sad kažemo da sačekamo da vidimo da li će oni formirati gradsku vlast. Pa kako neće formirati kad imaju većinu? Izvinjavam se što to pričam, to zaista liči na onaj vic i šalu kad majka pita sina da će se ženi kad ima 20 godina, kaže mlad sam. Pa sa 30 godina mladi, pa sa 40 godina mladi, a sa 50 kaže sad sam prestar. Pa šta je trebalo, čekamo da oni formiraju vlast, da izaberu gradsko veće, gradonačelnika, formiraju sve, pa dođemo, kažemo, izvinite, ipak mislimo da treba novi izbor, nemate legitimitet. Ne, tada pričate o tome. Tad pričate o tome, sve sam posledica i svih ovih napada kroz koje smo prošli, najviše ja, onda i moji starnici koji me podržavaju. Hoćemo imati novi izbor u Beogradu? Hoćem. U decembru ili martu. Je li to šansa da Beograd sledeće 4 godine ne vode Šapić i Vestić, nego dođu neki drugi? Jeste. Pa šta je onda problem? Šta je problem? Ja zaista ne vidim šta je problem, ali kao što znate, moj stav je da i stav ove stranke da druge ljudi iz opozicije ne kritikujemo i ne ulazimo u raspravu i sukobe sa njima i mi ćemo se toga držati. Gospodine Đilas, kažete šta je problem?
problem, zamera vam ostali deo opozicije, da se borite za institucije, pregovarate sa predsednikom u gradskim izborima. Citiram ih. A sa kim da pregovaram? Pa, valjda institucije trebaju da završe posao, prvo se formira skupština, se... I onda, kad se sve formira, o čemu onda pregovaram? Ne znam, pitamo se. Pa ja vas pitam. Znači, imate institucije, gradska izborna komisija, upravni sud, podnosite prigovore i borite se. Ali imate stvar da poštujući zakone ove zemlje, oni imaju većinu, a dobili su manje glasa. Znači, vi tražite rešenje političko, a ne u okviru institucija, mislim, zato što institucije pre svega ne postoje u Srbiji, da više ne govorimo o tome, ali ajde da kažemo, eto, zovu se institucije. Vi tražite političko rešenje, da sačuvate volju Beograđana. Jedino rešenje, i to je bio stav cele udružene opozicije Srbije, su novi izbori. To je suština. Ne čekate da prođe dva meseca, da se sve to završi sa poznatim ishodom, pa da onda dignete ruku i kažete, izvinite, ovo je nepravda, treba novi izbori, pošto onda više nema osnova za to. Tad imate osnov, naravno druga mogućnost je da pozovete ljude na ulicu da protestuju. Pa onaj koji je bio za to, mogao je to da uradi, mislim, koga je sprečavao. Ja mislim, bolje dođemo do novih izbora u roku od 6 ili 9 meseci mirni putem, nego da idemo opet na ulicu i ulica koja nosi sve rizike koje nosi, kao što znate. I uvek smo spremni da razgovaramo o tim stvarima, daleko od toga da podržamo van institucionalno rešenje. Ponovit ću vam još jednom, najviše smo žalbi podneli, najviše prigovora upravnom sudu smo podneli mi, kao koalicija i kao SSP. Ali ovo je situacija koja se rešava političkim razgovorima i na kraju dogovorom vlasti i opozicije. Ne postoji ta institucija koja može da reši ovu situaciju. Da verujete da će biti novi izbori? Da. A vi verujete? Zato što pitam vas to zbog toga što neki ljudi iz drugih opozicionih stranaka su vrlo ubeđeni da izbora neće biti. Sigurno ne u decembru, tako kao. Samo da vas podsjetim, razgovori mene, Aleksandra Vučića, kao termini su ponijeli decembar i mart. Ostao na opoziciji, koliko sam ja shvatio njegovu izjavu koju je dao na televiziji Pink, da opozicija kaže kad im više odgovara. Znači, ima argumenta i za jedan i za drugi period. Mi smo rekli, ajte, nemojte opet da mi budemo ti koji će prvi da kažu, pa opet nismo druge slušali. Evo, ajde, neka svi kažu kad im više odgovara. Pa da tražimo taj zajednički termin. Aleksandar Vučić je to javno rekao. Ja verujem da će on to obećanje na kraju ispuniti. Ne vidim šta bi drugo moglo da se desi, zaista. Verujem u ovo obećanje. Pa, mislim, ja sam s tim čovekom sedeo prvi put, posle toliko godina, gledali smo se u oči, on mi je to rekao. Izašao javno i to sve rekao. Ja mislim da će on to što je rekao da ispuni. A onda da vidimo da li će ovi koji su me napad izađu na te izbore, će sačekati ove regularne za 4 godine. Pošto ne vjerujem da će reći ikad i ko je dobro što je Dragan Đilas išao, pa kad budemo imali izbore u decembru i u martu, vidimo da li će da izađu na njih. Ili će, kako vi kažete, pošto je to van institucija, a oni neće da ruše institucije, možda će da ostanu kod kuća tog dana, da ne izađu na izbor. Bolje da izađu, mi mogli opet da pevaju kad dobiju 10%, ipak je to velika stvar. Znate, ima jedna razlika. Ima jedna razlika velika. Što smo mi bili jako tužni posle ovih izbora. Jer se na izborima u Srbiji nije promenila vlast. A pogledajte ove stranke koji su dobili 3-4%, kako su se radovali i 5%. Što se radujete? Radujete se kad pobedite, kad vaša politika za koju verujete najbolja za Srbiju i za građane možda se sprovodi. Ako se radujete kad pređete cenzus, onda je vaš cilj bio, gospodo, samo da uđete od te skupštinske klupe, da dobijete plate, da imate govornicu. Nama to nije cilj. Nama je cilj promena ovoj zemlji i da ljudi žive bolje. A to će moći kada politika za koju se borimo zaista bude počela da se primenjuje u ovoj zemlji. Hvala vam.